Bio je uzoran student medicine, svi profesori su ga voleli. Bivša učesnica reality programa Elita Vivian Kurtović nedavno je napustila velelepnu imanju u Šimanovcima. Publika je odlučila da ne glasa za nju i da je izbaci napolje. Nakon što je napustila reality, Vivian je saznala da je njen brat koji je živio u inostranstvu ubijen. Njena porodica nije želela da govori o ovoj tragediji, nego su čekali da izađe iz Elite i da je saopšte tu informaciju. To moja porodica nije želela da priča o javnosti, nisu želeli da dete te informacije, ali je to istina. Ja sam znala da mi je brat ubijen nakon što sam izašla i baš me je to šokiralo jer me je to sačekalo baš u nezgodnom trenutku. Ja nisam ni uspjela da saznam neke detalje, samo znam da je ubijen. On je bio student medicine, bio je baš cenjen među studentima i na fakultetu. Profesori su ga voljeli, govorila je Vivian.